kad prolazim ovdje uvek mi skrene pažnju tvoja farma. Nismo se znali i uvek mi je bilo interesantno na lepom mestu, ali ono što sam vidio, to je, vidio sam tvoju ruku u svakoj letvi, na krovu. Rekao bih da ste ti i tata sve to svojim rukama radili. Tako mi izgleda. Pa, ekološki čisto. Pa i jesmo. Ovčarstvo je takva grana poljoprivrede koja zahteva puno i veštine i znanja. Moraš da poznaješ i veterinu, i mlekarstvo, i mesarstvo, i od svega pomalo, i građevinarstvo. I za tebe je krevet i tamo ova sofa. Ovo mi dođe kao i spavaća soba i kuhinja. Ovo je prostorija svaštara za sve i svašta, da se da sklonimo samo čisto od nevremena. To zimi kad je hladno. Tu založimo šporet i tu možemo da se ugrejemo. Na nekoj pauzi popijemo kafu. Može da se spremi nešto da se pojede. Kako krene radni dan kad se budiš, Ivane Kostić? Ujutru u pet. U pet? Tako je, ustajanje. Zvoni sat ili bioritam? Pa, mnogo puta zvoni sat. I onda, i to po nekoliko, a tata dokle spava? I to po nekoliko puta zvoni sat. Nekad ne možemo da ustanemo. A otac zbog bolesti ustaje mnogo ranije. Ali pošto ne može da spava, njegova je obaveza ujutru da nam da napuni cisternare vodom koje svakodnevno dovozimo iz sela. Oh. Da. Ovde nemamo priključak na vodovodnu mrežu, tako da smo prinuđeni da vodu dovozimo iz sela od ozdo. A ko je dovozi? Pa ja, on, nebitno. Ili dolazi, ili dolazi traktor sa cisternama ili u vozilu putničke. Dobro, to je prvo. I onda kako ide dalje? Ulazim u štalu ujutru kod životinja. Ako treba nešto hitno da jagnjim, jagnjim. Ako se nešto ojagnjilo u toku noći, proveravam, znači, da li je dobilo prvo mleko, kolostrum. Hrana, polaže se seno. Toči se voda. Vakcinacija jaganaca od pre dva dana. Od pre 8 dana ovce koje su se ojagnjile dobijaju protiv parazita. Sve, svaku ovcu znaš? Sve utrku, pa naravno mora da poznajete svaku grlo. Kod mene je drugačiji sistem rada malo. Ja sam boksirao životinje, tako da se u boksu nalaze po nekih 10 ovaca. Nije to onaj starinski način držanja. To je 10. Jel ima razlike između boksa i boksa? Pa ima. Neke su visoko sjagnjene, neke su nisko sjagnjene. Vidiš kako znam pomalo. Znaš dosta. a ove kad se jagnje, jagnjac su posebno ili? Jagnjac su zajedno sa majkama. Jagnjac su zajedno sa majkama, sisaju sva tri meseca, 90 dana su na mleku. A očevi su vredni? Pa ove godine nisu baš bili. Nisu? A šta im smeta, pobogu? Poremećena mikroklima. Dobro, i kad dođete ovde da nešto prezalogajte? Kad je time out? Prva pauza kad se stvore uslovi. Jer tata ide ranije da nešto baci, da se spremi ili... Na to smo i tata se preskačamo uzajemno. Kop se prvi oslobodi i taj postavlja sto. Doručak. Doručak. Jel spajate doručak, ručak ili... Mnogo puta se i ne doručkuje, nego se ruča. I kad se spava, Ivane? Uveče, posle 10. Posle 10. Tako. Kad su sinovi i ćerke namireni. Tako. 186.